Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. Kao što već možete da zaključite po naslovu, danas ćemo pričati o reprintu Ash Blossoma. Konačno i zvanično sada Ash Blossom biće reprintovan u Structure Decku, Crystal Beastova i u TCG varijanti. Cena je počela polako da pada za Common i Structure Decka Soulburnera, ali i za ostale edicije. Ono što je interesantno kod samog Ash Blossoma jeste da izlazi i reprint u Secret Rare varijanti u Pharaoh's Gods tinu, tako da ove godine definitivno imamo dva reprinta Ash Blossoma i sad ako niste imali prilike da ga ranije nabavite, možete sad to uraditi. A što se tiče Structure Crystal Beastova, on izlazi kraj ovog meseca, što će biti idealno vreme za nabavku nekih novih singlova. Verujemo da će i ostale karte koje su najavljene kao reprinti biti netaknute, to jest da će biti reprintovane i u TCG varijanti pomenutog Structure-a. Ghost Belt će takođe najverovatnije biti reprintovan, jer kada su pustili da se reprintuje Ash Blossom, onda će najverovatnije da to bude slučaj i sa Ghost Belt, koja se ne igra toliko previše, ali Ash Blossom je nešto što ćete definitivno morati da imate ukoliko želite da igrate kompetitiv i bit će sada mnogo lakšije nabaviti, jer generalno, budimo iskreni, Ash Blossom je koštao preko $30 common. One malo jače varijante, Secret Rare, Super Rare, Ultra Rare, Gold Rare su bile još skuplje, tako da je bilo mnogo strašnije gledati te cene koje zastrašujuće puno skaču, jer reprinta nije bilo ni na vidiku. Ovoga puta mislimo da će Konami i tekako dobro da prođe sa plasiranjem samog Structure-a, ali i igrači će konačno doći do nekih reprinta koji nisu mogli da nabave. Sve u svemu, i Konami i igrači bit će u plusu, što jeste zapravo cilj. Ash Blossom je najpopularniji hand trap trenutno u igri i ide u skoro svaki dek. Dakle, možemo da kažemo slobodno da je staple hand trap u svakom deku, čak i onim casual dekovima. Može da se igra jer pruža neverovatno velike raznolike mogućnosti. Ono što ne znamo jeste koji će raritet biti Ash Blossom u ovom Structure-u, ali pretpostavljamo da će biti ili common ili super rare. Mada to i ne predstavlja neki bitan faktor, jer uskoro nam stiže i ban lista, tako da ćemo vidjeti šta će se zapravo dogoditi. Možda će Ash Blossom da ode na 2, a možda i neće, možda će da ostane. Sve u svemu, uskoro ćete imati video gdje ćemo pričati o mogućim restrikcijama na ban listi koje uskoro izlazi, nadamo se, tako da to bi bilo to. Hvala vam puno što ste ostali do kraja videa, ukoliko vam se svidio, ne zaboravite da lajkujete, da se subscribeujete, a mi se vidimo u nekom narednom. Veliki pozdrav! Thank you.